Ne, njemu je interesantno ljudima kako je to pravi med. Ja na svaki semafor kad stanem za nju, ono od kola od prozora otvara, kako si to, šta je to, šta je to? Pa kažem kola. Kaže koja kola, ja mu kažem Dyana isto. On kaže kako ste smislili tako da radi. Pa tako smo smislili, kaže. Ili to da smislimo ili nešto bez veze. Kako da radim? Ja izađem dnevno dva puta. Po kante, kad nema panduri ovde, sabraćaj, dva puta, a kad ima jedno put, ako mogu da pobegnem. I kad ima lošo vreme, ne izađem. Koliko zaradim ja 100 dinara? Ko nađem neki alumin, neki odvod, da mi zove ljudi da radim, malo više, ali po 100 dinara naturo mi stane. 100 trošim, 100 vadim. Samo da ne vučem kolicu džabe. Pa imao sam 3 komada. I jednu Dejanu sam prodao, imao sam ženu u bolnicu. Bilo mi u porođaj pre godinu dana i po. Bio na carski rez, bio na paraciju. Pa to mi je žao što sam prodao. Stani. I drugu sam prodao isto. Bio mi majka tamo u Podguricu. Šta se odavio na brod. Onaj da, u brod, da, u brod. Umro, ne znam šta, bio sam u Podguricu. Tražio sam šta je za nju, za ovo. Ništa nisu mi rekli. I to Dejanu sam prodao zbog toga. Kad sam došao, trošio sam pare. I imao sam posle, sam radio za motor onaj mali. Radio sam. I kupio sam ovo, godinu dana imam. Više ne prodam. Zašto da prodam? On za mesec dana to pare zarađuje. Samo za karton. Ne može svakog auto da se uradi. Znači, najpogodniji auto, stari Citroen, to jeste Dyana. Znači, njoj može da se odvaja šasija od karoserije, zato što ona je najpogodnija, ona ima svoju šasiju. To kod drugih automobila ne može da se skida tako lako, jedino može kod Dyane da se skida. Jer kod Dyane skidamo i pozadi zavarimo korp i ona je već spremna za papir. Kad skidamo prednju haubu od nje, ona više ne liči na Dyanu na auto, liči na neku poljoprivrednu mašinu, tako da ne treba nam tehnički pregled, ne treba nam
tablice, tako da možda je vozimo po gradu. To je to nama pogodnije zato što smo brži i efikasniji u radu od ovih što guraju kolica. Znači obrćamo više ulice, više krajeva, obrćamo dok on prođe jednu ulicu. Zato što u tom pogledu mi smo mnogo puta više brži od njih. Znači svim pokupimo robu, pre njih idemo. To je naš cilj. Ja vozim ovo, na volan mi je pamet, na košice, na gume, kao da donesem neki pačelet za porodicu, da zaradim, da imam, da ne idem kod drugi, da tražem. Ovdje ne postoji nikakvi služba za sirovina, za kartoni, za gožđe, za aluminij, za flaše, za tegle, a to mi mora da radimo. Ali to nije bio posao za nas, ali i mi imamo za radu da živimo, da imamo da živimo. Znači ovako krenemo ulicom, znači vidimo neku staru Dijanu. Onda pitamo nekog ovako uz put, pošto ne znamo ko je vlasnik od Dijane. I on nam kaže ako znaju ko je vlasnik. Idemo tamo i pitamo da je za prodaju. Ako mu je za prodaju, on prodaje. Znači pitamo koliko je cena. Ako ovako je jeftino za prodaju, mi kupimo i donesemo kući to. Uzmemo sa sekačem, to sećemo tako. Donesemo kod nekog majstora, da vari to, pravimo i tako. Radi, ima dobar motor. Košarica mu radi. Pa ćemo mu radi, dobro, dobro. I gas mu nije loš. To s koje se pravne, to ćemo da kupimo i to. Pa ima dobro nove gume, sad čuvane. Važi, hoćete doći. Popiši se. O? Dobro, sa zdravljem potražiš pare. A ti sa zdravljem da je koristiš. We'll be right back.
Mi smo živjeli, znači, iza Srbije, iza Šiptaje, tamo dok nije počeo rat. Kad je počeo rat, i posle mi smo bili na naše domova kući, posle došao Šiptar u noć, jel, hoćeš, kaže, da dođeš da budeš očeka. I mi nismo hteli da idemo s njim, pa smo išli na stranu od Srbije. Kad smo išli na stranu u Srbiji, smo se borili koliko smo mogli i posle kad smo vidjeli što nema kraj, smo pobjegli za Beograd. Ništa, pare ne dobijemo od nikoga, ne dobijemo, samo Crnog krsta dobijemo na mesečno, dobijemo ja za dve deca, dobijem 20 kila brašno i dobijem 2 kila ulje i 2 kila šećer. A to ne mi zadovoljan mene, ali ja bez radim u kante, nema ništa. Ne treba da idem po kante, pa treba... Kazme sam pričao jučer koliko sam platio kazme, ali to čuti više, prekinite. Crkva se završi, Boga mi, brzo. Brzo ima da se završi i brzo hoćemo odavde da se selimo. I mora, puno ima ovde, ima puno Romi i pali tu svašto, ono, ovo, i smeta crkva. Smeta, ali šta ćemo, mi znamo šta smeta, ali nemamo gde da idemo. I od Tito živi imali smo sve i svašta. A sada, kako da vam kažem, dobro i ovaj život nije loš, ali bilo je malo bolje. Te možeš da spavaš kad ti je bio Tita? Mogao sam da spavam i na ulici, nikome nije dio. Dobro i sad nije loše. Nećemo i sada se žalimo toliko, ali ipak je sve u svemu nije loše. Sad sve je lopov, sve krade. Ma ne, ima. Pa te ima pare, banku nema pare, čoveče. Jebe. Nema, ali biće be, biće. Kad biće? Biće i lovo. Ti si bogat, ja sam siroma. Vidi šta radim, piši, vidi. Na karton. Na smes. Lepi ti život, jebe. Šta ti fali ovako? Šta mi fali? Fali bez struje ovde, bez voda, bez kurac. Mane, zade si itak imam. Zade si itak imam. Ali najviše nama koristimo kao da imamo agregat u kuću, kao da imamo struju, koristimo ove Dejane. I koristimo za struju, za decu, da jedemo leba kako treba, kao ljudi, kao svi šta ima. I mi imamo struju, malo struju, ali gleda se. On se puni i jedino najbolje ovaj je. Arkatel, imao sam svaki telefon, ali nije toliko. Znaš, idem punim pa na struju kod ljudi ovako, pa sad dva nije. Ovaj stavio imamo sad plus minus, evo, stavio sam da se puni, pa sad za 10-15 minuta on se puni na akumulator, samo jedin on, drugi ne može. I drži mi 3 dana, 2 dana, to non stop, bolje od struju. Baš evo, kumulator, to sam punio, punim u dan dva kumulatora i tri, koliko puta izađem po kante, toliko puta punim kumulator. Iz kumulatora, pa uzmim ovde, stavim kumulator, veš, sine, tu stavim kumulator. Joj, tetke, se već čašara, klima dživi. Što ti, čut će. Ovo, beži se. Evo, bežim to. I ovo, popravim svetlo. Evo, kastofon na njega mogu da vidim, mogu sijalicu, ali da budi dobar kumulator,
može nedelju dana da se gleda televizor, ali mi stari kumulatore nađemo u lepo kante, pa stavimo, punimo, to nisu dobro. I to je to. Ali na ovoj nema akumulator, slabio se. Slabio se. Bog dinama, neće puni dinama i zato mora da se nagurku i da se pali. Gdje sam nijao? Hoćemo da guramo samo malo da palimo. Ajde. Krivo, nije mi ništa krivo. Ja sam nisam htio. Oni su htjeli, hoćeš u školu, ja sam rekao neću i gotovo. Doviđenja, on sam rekao ne moraš. I otišli su.
dao sam decu u školu prvu da se nauči malo srpski i da ide u školu. Pa ovi u Karaburmu, u Surčinu, u Novi Beograd, svaki deca dobije nešto ovako pare svaki mesec. A mi ovde nosimo decu godinu dana, skoro ima i dva godine, ništa nismo dobio za decu. Ni patike, ni neki pantolone, ni majicu, ništa. Samo daje po jedan šampun tu i ništa više ne daje. I samo će da nosim još neki dan i više neću. Zašto? Šta ima tu? Ništa. Svaki dan mora da mu dam po 50-60 dinara, pa da ide u školu. Šta ima u školu? Jednu kiflju mu daje i jednu mleko mali. Kad dođe kući, ja opet gladan. Zbog toga, ako lutam ja, na primjer, onda ne luta više. Da uđe negde u posao, u gračistoća, da vozi nešto, da zna. Već on tako mali zna da vozi sad kola i ne zna toliko, ali koliko godine ima, 8 godina, zna dosta. Ovo, moj sin na 8 godina ima i bolje od mene vozi. Bolje, više si gledali samo preko kamere, otišao se vratio i došao na krug. Evo ti. Ovaj moj sin 8 godina ima, Sultan. Ja imam 13 godina, idem za 14. Idem prvi raz, da bi ja bolje to. Kad dođem, obučem drugi stvari, jedem lepo, umaram se malo i idem da radim ovako. Vozim Dijanu od 3 godina i ništa nikad nije mi se desio, ni neki udes, ni ništa. Niko nije mi stopirao, nisam negdje udario, nigdje. I od sad neki, šta znam ja, neki novi vlast ovaj. Odjednom su počeli uvek gde nas vide stopira, kaže daj dokumente, traži dozvolu, traži sve, mi nemamo i ne smemo više da vozimo i tako. Moram čekamo dok ono odvaze, tek ono vidimo ako nisu tu, mi idemo da radimo. I kad dođemo sa posla, opet nam vatu tu i pišu nam opet kaznu. Kažem da nemamo para za vozačku, da povožemo, nismo pismeni. Kažu da to nama ne interesuje, vi morate da imate voz prve. Sve da bi mogli da vozite. Ne pobegnem ja od njih, nikako. On kaže, ja molim dva puta, tri, kaže, može, molim te da mi pokloniš ono ovo. On kaže, ne može. Kažem, piši kaznu. On kaže, ako ti je dobro, kaže, da platiš kazne, kaže, vozi i dalje. I ja vozim i dalje. So young and you're so old, this my darling I've been told. I don't care just what they say, 'cause forever I will pray. You and I will be as free as the birds up in
dinar i po se flaše. Bož isto dinar i po. Aluminijum 40. Baka 65. Karton 2 dinara. I tako dalje. Koliko djeca ispovedo šetno? Već je. Znači 1600. 1600. Evo ovo za papira. 1600 dinara, nema. Sve ovo dužo sad. Nema ni za benzin. Ma nema. Nema ni za pivu. Nema ni za pivu. Nema. Ić. Ajmo sada. Zavili imamo kartone zato što ono je ono malo, lagano, lako. Ovako kad ga zalivamo malo teže, a ne vredi isto tamo, oni znaju da je mokro pa ga odbiju. I stane isto skoro, ali ne može baš isto, ne može oni da ti odbiju koliko ti vas, koliko ti staviš vode. Ajde, malo. Mokra, naš. Da kaš papuci ču, pa još nisam, a znaš, evo imao sam i nisam namestio, a mora papučica lepo da se namesti. Ali izašao je od volju mene sve sad, zbog ne smem da izađem za nju, nigde, za to. Ništa više nisam menio, nema šta da se menja kod njega, samo klipove i karike i ove može, i radilica. Kod njega ove resto nema pokvareno, ništa kod njega. I sam buđio ovaj kabrator od Fiću, imao onaj, i mi trošio, baš mnogo mi trošio 7-8 litar. A ovaj sad idem, pa ne verujem, 4 litra, ne troši više. Buđio sam, baš buđio sam. Kupio sam kastofon u bubljak, 200 dinara. I sam kupio alarmu, dao mi baš, kod sajam, sam radio neki inspektor, ne znam šta je bilo. On tu u opština. Radio sam malo tu pesak, sam bacio. I mi kaže, evo ti ovaj alarmu, pokvareno ovo. I ja sam sredio baš, evo gde sam namestio, ovde sam stavio. Imam iza cigare, da palim cigare, baš evo ti, evo gde, palim cigaru i na nju. To, evo, mogu da zapalim cigaru odmah, to. Hoćete to, da, samo da vidite sad. Evo, još nisam palio cigaru. Baš da vidite to, kako palim cigare tu. Kumulator mi je slab, mora da čekam minuta, znaš, još nisam punio kumulator. Baš to sad, moram minuta, to još nije mi slab kumulator, previše mi je. Evo ti, gotovo, evo ti. Evo, baš, za moje marak sam popravio, za moje čef. Jugoslavija šta je pobedio? Prvo mesto sad.
Pa treba I nama siromači nešto da, da se podeli. Prvo mesto šta smo, dva puta, ništa nisu podeli. Bakar, pa jednu džak brašnu, ajde zaviju siromači ljudi za izbeglice. I mi navijemo za nju. I mi imamo volju da pobedimo, ne samo oni. Srbi, pa I mi cigani imamo volju, više od nju. I igram futbal, 15 godina igram futbal, sam igrao. Tamo sam igrao u klinu za Maljužgan, može zna neko taj Maljužgan. Igrao sam, dva godine sam igrao. Imao sam broj dva. A ovde? Evo da mi zovi da igram, neko bi igrao. I branim I igram. Jani su sve teže I teže na parkingima se nađu. Zato što smo ih sve pretvorili u mašine za papir. Zato što nas ima mnogo pa sve smo ih pokupili sa parkingima I tako da oni malo po malo I nestaju. A najverovatnije ćemo ovaj, da izmislimo nešto da uradimo od Warburga ili najverovatnije od Renaulta 4 da napravimo nešto, da izmislimo neku mašinu. Neki iz Dijane rekli mi da nosimo ovaj Dijano stara tamo, ozim da buje... Hoćem da kupim najnovo Dijano tamo da mi daju, samo da nosim ovo Dijano ovde stara od Jugoslavije tamo, ali ne znam na koji je grad, to je to. Znam njego koji je grad, da kupim jedan I da nosim tamo da kupim jedan Dijano nov, Citroen nova. Citroen nov da kupim. Ono će da mi časti to samo to, da pređem granicu s njom I da nosim kod njega za reklamu. Baš mene je rekao to, ali momentalizno ja sam zaboravio to koje ne dajem. Ne dajem niko, moje Dejanu ne dajem niko. Ne dajem niko, to mi je leba, to mi je sve, to u životu sad nemam ništa, nemam ni kuću, nemam ni ništa, jedinu to Dejanu imam. Sad nešto da se deše da mi baci odavde, mogu da uzmi moje decu, moje ženu, dva sunđere I argone da spavam na moje Dejanu. Gde na Kraljevu, na Kragujevac, svugde gde mogu, gde hoću mogu da idem za njega. Sad mogu da idem za Novi Sad, za Kragujevac. Gde hoću ja, mogu 500 km u dan, ladno da idem za njega, ladno. Pa ne znam da baš tačno iz koje zemlje, ali neko nam priča o to. Da je neko prezvirao I zabravio se, nego sad je Bog zapamti. Nije Rus popravio to, Rusija. Sigurno samo on može to da popravi, drugi nema šanse niko da popravi. Na moje misljenje. Samo Rus to, Rus popravi, brate, nema šta. Šta popravi on, svaka mu čas. Pa dobro, Rus nije verovatno Rus, ali neka druga zemlja, ali nije bitno to. Ali ja ne mogu da osetam sad na mentalist, ne mogu da osetim. Mene rekli ljudi, nosi jednu Dijanu kad je... za tablice ovako od Jugoslavije, hoćeš da uzmeš Citroen, novi Citroen, hoćeš da uzmeš, baš, vi znate sad kako je Citroen novi. Da nije Kina, ili Kina ili Rus, ili Kina ili Rus, jedan jeste, a od ovi dva jeste, a drugi ne može niko to da bude, samo Kina ili Rus. Pitam šta razlog vješe, zašto me ostavi?
Doviđenja. Kažu se popravio, gdje se popravio, ti se smršao, brate. Ti kaže i tamo i zatvor. I skinili ti kosu, majke, i nabijeli ti. Ej! Pare! E, kor to ti umeli? Nisi imao! Kako ma ne zanimao? Nisi imao! A ko je sam? Nisi imao! A ko sam? Nisi imao! Kako nisam? A ko sam? Ja sam pričale. E, napusti me! Hajde, luda. Luda. Tata, ma kako nije? Ljubnora! Od vama, Ljubnora! Anto, da me se nema... Ljubnora! Da se sjeća, aj kolesi. Ma pusti, stidi se. Lijela, ajko tako. Tako tati, šta ti je? Ja sam skinio kose sam. Pa ti si luda. Pa ti si lud. Ajde peva mi onaj pesma, ajde. Si zabrao pesmu? Ne, pesma? Bre, si maknula kose. Ajde će ga porasti kose, moje čerka. Da porasla mu dosta kose? Jeste, znaš. A bila sve do nula? Ti kod tvečale. A ne poznaš ti mene, jel? Poznaj, pa maknula tata tako. Ljubnora! Da mi je rekao je kad će ovo će poludio se do sada. Šta kura ti treba, Dijana? Sam živ, hoćem da vozim, koliko kad umrem, posle neću da vozim. Ba sve hoćem da vozim, ako samo da umrem. Samo ponedeljak, ako mi dođe ponedeljak, ja da uzim to Dijano. Pa kakvi baksus, bre? Dijana bre ide kao zmija ide, mašina imam bombone bre, bombone. Ma šta ti ušu krv ta Dijana jebala te Dijana. Sam pripremio Boga mi dobro, sam stavio kaubo napred, krov, sve i kastofon. I mali onaj televizor, kad stanim negdje, sve Boga mi. I iako uzmi policija ima šta da uzmi sad. Ali neće, ne verujem što će da mi uzmi Dijanu. Sad zima je. E pa ja radim, ovi se plašu da rade. Ja plašu da rade, što je mlad onaj, što ne nema zakon. Ona je rad nije dobio batine, imaš pa ne zna šta je batine. Koje batine imam da dobim bol Dijana, ako uzimaju, uzimaju, ako mi stane, ustane. Raskirao sam. Ako uzimaju Dijanu, ako uzimaju, ako mi ostane, ako mi ostane. Siguran je kad ja idem sad, nosim akumulator, ako ne pali treći put, ja hoćem da lomim tu i da neka stoje tu. Ako niste zavljeni... Moja Dijana bio bambona i bambona je. I hoćem da menjam sve to i hoćem da namestim. I koliko bude neka bude, ja hoćem da vozim i dalje. Nemam čim da živim. Da guram kolicu neću za inat, da dušmana... Sad da kaže bio 30 dana ne smije da vozi Dijanu. Pa koga jebe? Zatvor, zatvor, zatvor je za ljudi. Zatvor je za muški, nije za ženske, valjda. I za ženske ima. Ima, ima i za ženske. Koliko bude, bude. Ako mi uzmi Dijanu slučajno, još da kupim jednu konj i kola i da radim isto za kola i za konj. I posle i konj nek uzmi. Ne smiješ. I opet neće da pusti i za konj da radi. Ne smiješ ti za konj da ideš od centru. U centru neću, u Žarkovo, ovamo, dole. I za konj neće da pusti, verovatno. Moram da kupiš jedan sam. Od samafora?
u samofor, moraju u samofor da staneš. Daj ovaj aparat. Film smo koristio muziku Husker D, Ferida Avdić i Polenka i Mikey Jackson, to je naš i ja sam svirao malo muziku.